Rusija neće učestvovati na mirovnim samitima u Ukrajini, rekla je Marija Zaharova. Ona je tako prokomentarisala izjavu Zelenskog o nameri da u novembru održi drugi mirovni samit i na njega pozove Rusiju. Predstavnici Rusije nisu učestvovali ni na jednom sastanku u okviru Burgenštok procesa i ne nameravaju da učestvuju u ovom procesu, navodi Zaharova. Takozvani drugi samit teži istom cilju, da se progura apsolutno neodrživa formula Zelenskog kao osnova za rešavanje sukoba, da se dobije podrška međunarodne zajednice i da se Rusiji postavi ultimatum predaje. Mi ne učestvujemo na takvim samitima. Prema rečima Zaharove, Moskva ne odustaje od političkog i diplomatskog rešavanja krize i spremna je da razgovara o zaista ozbiljnim predlozima koji uzimaju u obzir situaciju na terenu. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.